sad da odem često u bioskop, volao sam da odem u šetnju, imao sam divnog psa Vučaka koje sam šetao, volao sam da smirim sa prijateljima. Ja sam puno vežbao i većina prijatelja je pričala kako više ne vežbam iz ljubavi, već zbog para, kako dobro zarađujem od naplate učenika, od klubova, od seminara, od gostovanja, od reklama. Što nije bilo istine, ja sam vežbao iz ljubavi. Većina je pričala kako želim otići van, jer onda je bila velika tema, otići u Ameriku, u Kaliforniju, pa sam imao poziv. Ili će otići u Legiju stranaca, oni su znali da se spremi za Francusku, da dođem u Legiju stranaca. Pa eto, na zadnje ništa o tom nije uspjelo, jer nisam želeo, imao sam sve, tako reći u Osijeku, sve uslove za život. Bilo je tu jako dobrih osoba koji su bili za mene, bilo je jako puno i protiv mene. Neki su rekli, pa nije on glup, on jeste ružan, pametan i mlad. Znači, zna šta radi. Radi sistematski i pametno. I tako je ostalo je to.